onda ove ova traje četvrtina. Ova svinja debela, razumeš, znači, kako ću da ga isevam, brate, razumeš, na kraju, znaš, kako ću da ga isevam, brate. Nije on kriv. Ide linijem manjeg otpora, znaš, a ne zna u stvari da ide linijem težeg otpora, a razumeš? A nego ljudi ne razmišljaju, znaš, o te stvari, uopće. Jer znaš, trebaš ti još osareti 30 Lupim ljudi. Lupim šamar, bre, druže, bre, odmah diskvalifikacija, brate, i čao, bre. Znači, vidi. Ne. Što misli da moj brat ninja, brate? Čistože. Ne, ne, ne. Nije nego ljudi ne razmišlja. Imaš 30 još ljudi kojima, znaš i sam bio si, 30 ljudi treba dobiti još mali. I ja sam da, Maki, znaš. Ali ideš, brate, znači, ne... I meni je dao 2000. A? I meni je dao 2000. A šta ja da radim sa 2000? Kupim cigare? A nije, ni znao da ću biti samo 2000, da se razumijem.